Viktorija Joksimović, Anđela Vasković i Lazar Đokić, učenici osnovne škole Vuk Karadžić u Potočcu, plasirali su se na republičko takmičenje Šta znaš o saobraćaju. Oni su na okružnom takmičenju održanom u njihovoj školi bili najbolji u svojim starosnim kategorijama. Odružila sam se, imalo je dosta učesnika. Meni je najteže bilo poligon spretnosti, zato što nisam baš najveštija tu, znam neke prepreke baš loše da uradim, neke uradim dobro. Najlakše je bila ocenska vožnja zato što učim šta jedan biciklista mora da uradi u saobraćaju i nekako mi to najlakše pada. Na takmičenju bilo je stvarno dosta učenika i u staroj konkurenciji, u mojoj konkurenciji, bilo je veoma teško. Ne znam, najteže mi možda bio taj poligon spretnosti, bez obzira na to što sam ovog puta izvozila maksimalno. Imala sam samo sreće jer nisam zakačila nijednu letvicu. Ne znam, najlakše je možda poligon ocenske vožnje, eventualno test, ocenska vožnja pre, jer tu učimo kako treba da se ponašamo u saobraćaju. Pa najteže mi je bilo test. Najteže, a najlakše je poligon znanja. Zašto je poligon znanja i spretnosti najlakši? Zato što sam najviše vežbao. Učesnik sam u petog razreda i svake godine vežbam na tom istom poligonu. Osnovna škola u Potočcu godinama unazad postiže dobre rezultate na takmičenju u znanju o saobraćaju. Takmičenje podrazumeva dve starosne kategorije, mlađu čine peti i šesti razred, a stariju sedmi i osmi. Svaka kategorija ima pobednika u muškoj i ženskoj konkurenciji, a osnovci iz Potočca osvojili su tri prva mesta. Ekipno ova škola je osvojila srebro jer je u tom plasmanu za nijansu bila bolja osnovna škola Milan Mijalković iz Jagodine. Priprema takmičenja počinje još u prvom polugodištu na početku godine, gde učenike, naročito petake, upoznam sa pravilima i poligonom spretnosti i ocenske vožnje. Tokom zime pripremamo testove, znači radimo teorijski deo, a kad topli na proleće ponovo se vraćamo na poligone, uvežbavamo spretnost i uvežbavamo ocensku vožnju. Takmičenje obuhvata tri dela, test poznavanja saobraćajnih pravila, poligon spretnosti sa brojnim preprekama koje treba savladati vozeći bicikl i poligon ocenske vožnje koji podrazumeva simulaciju situacija koje se biciklisti mogu desiti u saobraćaju. Profesor Vasković koji priprema takmičare ističe višestruki značaj ovog vida edukacije. Svaki od učenika je učesnik u saobraćaju i ta pravila koje nauče koristim i u toku školovanja, a i posle kad napune 18 godina, znači i kad polažu svi za auto, to su ta pravila i te saobraćajne pravila i saobraćajni znakovi koji oni tad koriste i obično ti učenici koji su učesnici takmičenja vrlo lako polaže za B kategoriju, odnosno C. Republičko takmičenje na kome će učestvovati učenici škole u Potočcu biće održano 20. i 21. maja u Ledenoj dvorani u Beogradu. Komisiju će činiti članovi Automoto Saveza Srbije, a prvoplasirani takmičari biće nagrađeni biciklom. Školsko takmičenje realizuje Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, a uz podršku Društva nastavnika tehničkog obrazovanja Srbije, Ministarstva unutrašnjih poslova i osnovnih škola.